Kulić prokockala je mnoge šanse koje je dala Pink televizija, s obzirom da zaista veliki šef je širokogrudan i uvijek apsolutno pomogne svakome i daje svakome svašta. Nekome kupi stan, nekome kupi ovo, nekome kupi ono. I apsolutno u mali milion slučajeva veliki šef pokazao je koliki je džek, koliki je džentlmen i kolika je veličina od čovjeka. Bar što se piše po društvenim mrežama i ono što je i javnost upoznata. Ali Miljana Kulić je dobila milion i jednu šansu od njih i kažu neki ljudi da više im ne treba da daju šanse s obzirom da je pokazala šta je pokazala i da više ne treba dati šansu jer je ovo preraslo u bezobrazluk. Uvedu vas u reality, daju vam maksimalne uslove i pruže vam maksimalne uslove. Te novac unaprijed, te ovako, te onako i upravo iz tog poštovanja trebate da budete tu, da poštujete ono što ste potpisali, ali neki ljudi ne poštuju i prave se bahati jer misle da će iznova i iznova dobivati neke šanse jer su i popularni reality učesnici, ali nikad se ne zna. Sve u svemu, Miljana Kulić diskvalifikovana je iz najgledanijeg reality programa, ali prije nego što je izbačena pričala je sljedeće. Pustite me odavde, ja ću ubiti nekoga, napravit ću takvu situaciju, a ovde obezbeđenje će da ode. Pa da vidite, govorila je ona, pa onda je psovala i govorila je li vas usta. Miljana Kulić napravila je karambol, a onda je pobjegla, kažu neki iz reality programa, a stiglo je pismo da je Miljana Kulić diskvalifikovana i da će Pink televizija od nje potražiti 50.000 evra.